Tradicionalna jesenja likovna kolonija Vojvođanskog likovnog kruga održana je u Banji Kanjiža od 28. do 31. oktobra. Na četvorodnevnom druženju na okupu su bili slikari iz Beograda i više vojvođanskih mesta koji su stvarali u dobroj atmosferi. Moram da se pohvalim, da sam srećna zbog toga što divno protiče. Mogu reći da je ovo Vojvodina u malom. Imamo slikara iz Beograda, Novog Sada, Sremske Mitrovice, Rume, Zrenjanina, Kikinde, Palića, Subotice, Bačke Palanke, ama od svuda nas ima, možda sam nešto izostavila i sa Male Pijace, naravno, pošto sam ja odande, ali ima nas 22 i slikamo, 4 dana smo u Kanjiži, na veliku radost i direktorice Banje, koje se mnogo zahvaljujemo, i na radu svih ovih naših slikara koji su ovde. Svi su veoma srećni, imamo divne uslove za rad i vidi se po radovima koje smo uradili da je uspešna bila ova kolonija. Umetnici rado dolaze u Kanjiži ovog puta, je to bilo uz poštovanje epidemijskih mera, a ne manjka im inspiracije. Kao što ti već dobro znaš, ja sam vezana za Kanjižu još od detinstva, jer mi je familija, deo familije iz Kanjiže, deda mi je rodom iz Kanjiže. Provela sam puno letnjih raspusta u Kanjiži, jako volim da dolazim i sada pogotovo. Sve me to podsjeća na detinstvo, a ovde sam stekla i mnogo novih prijatelja, sve uz pomoć naše Ivanke Kenjereš, koja je predsednica našeg udruženja. I sastajemo se, eto, nekako pokušavamo da se sastajemo u ovo zlo vreme koje nas je snašlo zbog korone. Testiramo se, vakciniše se, ko se vakciniše i uspemo da dođemo. Na neki način, pogotovo smo sada srećni što smo svi zajedno, zbog toga, iz tog razloga. I evo već prolazi treći dan, sutra idemo kući, radovi su tu, možete videti razne tehnike. Kako vi doživljavate Kanjižu i ova druženja umetnika? Likovna kolonija je mesto gde suočavamo naše različite energije. Svako ima svoje osjećanja, ali ovako zajedno kada se nađemo, rodi se nešto posebno. Tako da me inspiriše i volim da dolazim na likovne kolonije. Ovde u Kanjiži često budem. Možda jedno desetak puta sam bila u Kanjiži, svaki put mi je ovako lepo. Svako ima svoj senzibilitet, ali kad se nađemo zajedno, imamo nešto posebno, tako da ova druženja inspirišu na poseben način. Vojvođanski likovni krug je likovnu koloniju organizovao uz finansijsku podršku Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i lokalne samouprave opštine Kanjiža.